Dok su nakon sinoćne dramatične igre Istine jeli svoju picu, zadrugari su upitali Lunu Đogani do kada će boraviti u zadruzi, a ona im je rekla da će napustiti reality malo pre finala. Onda je svom dečku Marku Miljkoviću dala uputstva kako da se ponaša posle njenog odlaska, kako ne bi se nervirala dok ga bude gledala od kuće. Molim te tih par dana, samo sedi sam negde, ne moraš ni da ideš na poslednju žurku, to jest idi, ali se kockaj i druži se sa drugarima, rekla je Luna Marku, pa mu poručila da će joj nedostajati. Luna se očito plaši Markovog zbližavanja sa zadrugarkom Jelenom Pešić.